Ćao svima! Mi smo u centru mega popusta. I biramo šta se nosi za prvi dan škole. Andrija, da si našla nešto? Meni su ovi baš cool. Meni su ove preslatke. A koja je cena? Spirit torba za dečake i devojčice 2990. Sveska R5 799. Majice za dečake i devojčice 499.99. Škola stiže, cene su niže. Tempo i Mega Maxi.